Prvo da pozdravim sve prisutne novo izabrane ili novo imenovane članove i zamenike člana Republičke izborne komisije i ovom prilikom bih želeo da izrazim i zahvalnost prošlom sazivu Republičke izborne komisije. Mi nismo iz raznoraznih okolnosti, pre svega iz razloga pandemije, a takođe istekao nam i onaj četvorogodišnji mandat, nismo uspeli da organizujemo neku našu, ajde da kažem, poslednju sednicu, odnosno sednicu na kojem su saopštavani ukupni rezultati izbora. Mi smo to učinili, većina vas se to seća, bili su i prisutni, dakle, elektronskim putem. Tu smo odradili jedan zaista izvanredan posao i postigli jedan izuzetan uspeh na tim izborima u smislu kompletne organizacije, imajući u vidu da je pandemija zahtevala da naše sednice održamo putem elektronskim putem. Zahvaljujem se na svemu, posebno i službi koja je uspela da u takvim okolnostima sve to pripremi i organizuje za nas. Što se tiče novog saziva, ovde imamo naravno nova i stara lica. Stara lica su valjda svojim radom zaslužili da ponovo budu predloženi, imenovani u ovaj novi saziv. Što se tiče novih lica, tu imamo i nova i stara lica koja su ovde sa nama. Ja očekujem, naravno, od ovog novog saziva da nesmanjenim intenzitetom i dalje unapredimo sam izborni proces u skladu sa postojećim zakonodavstvom i da sve izborne procedure podignemo na jedan maksimalan nivo kako bi opravdali, naravno, i poverenje građana u sam izborni proces. Posebno ovde sad i koristim priliku da čestitam i članu Republičke izborne komisije Veljko Odalović na izboru za generalnog sekretara Narodne skupštine. Nesumnjivo da će Veljka svi znate dati svoj veliki doprinos ovde radu Republičke izborne komisije, s obzirom da postoje jedno veliko i znanje i iskustvo i u prethodnim sazivima ove komisije. Takođe, naravno, čestitam i kompletnom skupštinskom rukovodstvu na izboru. Sami znate i najavljeno je već da će se izbori svakako održati 2022. godine. Naravno, redovni predsednički izbori, a pored njih postoji mogućnost održavanja parlamentarnih izbora. Toliko od mene, eto, ovako u nekom uvodnom delu. Ja bih sad zamolio službu da čujemo kvorum za održavanje današnje sednice. Dobro, konstatujem da je prisutno 17 od ukupno 17 člana Republičke izborne komisije. Za donošenje odluke je neophodno da za nju glasa najmanje 9 članova. Podsećam da glasaju ili član ili zamenik člana u njegovom odsustvu. Za ovu sednicu, prvu po redu, zakazano za 26. oktobru u 16 časova, konstatujem da je počela u 16 časova i 30 minuta. Što se ove sednice tiče, predlažem sledeći dnevni red. Tačka 1. Donošenje odluke o dodeli mandata narodnog poslanika radi popune upražnjenih poslaničkih mesta u Narodnoj skupštini. Tačka 2. Razno. Imali predloga za izmenu, odnosno dopunu dnevnog reda? Ako ne, ko je za ovako predložen dnevni red, neka podigne ruku. Zahvaljujem, protiv i uzdržanih nema. Konstatujem da smo današnji dnevni red utvrdili. Prelazimo rad po tačkama. Tačka 1. Donošenje odluke o dodeli mandata narodnog poslanika radi popune upražnjenih poslaničkih mesta u Narodnoj skupštini. Pred vama je, naravno, predlog ove odluke o dodeli mandata narodnim poslanicima. Mi smo 26. oktobra dobili dopis od Narodne skupštine kojim nas obaveštavaju da su konstatovani prestanci mandata narodnim poslanicima usled podnošenja ostavke. Kao što vidite u materijalu, poslanička mesta su upražnjena usled prestanka mandata narodnim poslanicima dr. Nebojši Marjanoviću, Jasmini Palurović, Daliboru Radičeviću, Milošu Vučeviću, Maji Gojković, Branislavu Nedimoviću i Mariju Obradović, izabrani sa izborne liste Aleksandar Vučić za našu decu, ispred političke stranke Srpska napredna stranka, i oni bi u skladu sa zakonom o izboru narodnih poslanika trebali da budu popunjeni
odnosno dodeljeni prvim sledećim kandidatima sa ove izborne liste, i to Neveni Vujadinović, Petru Vesoviću, Nemanji Popoviću, Milanu Jugoviću, Mireli Radenković, Bosiljki Srdić i Borisu Busaću. Oni su bili kandidati pod rednim brojima 189, 190, 191, 192, 193, 194 i 195 na ovoj izbornoj listi. U prilogu materijala imate i izjave. Takođe, poslaničko mesto upražnjeno usled prestanka mandata poslaniku Radomiru Dmitroviću sa izborne liste Aleksandar Šapić, Pobeda za Srbiju, ispred političke stranke Srpski patriotski savez, skladno sa zakonom, se dodeljuje prvom sledećem kandidatu sa ove liste, pripadniku iste političke stranke, i to Ljiljani Kuzmanović Vujaković, pod rednim brojem 12. I poslaničko mesto, usled prestanka mandata narodnom poslaniku Milanu Krkobabiću, izabranom sa izborne liste Aleksandar Vučić, Za našu decu, ispred političke stranke Partije jedinih penzionera, mandat se dodeljuje tako što sledećem kandidatu, kome nije bio dodeljen mandat, pripadniku iste političke stranke, i to Aci Petroviću, kandidatu pod rednim brojem 228 na navedenoj izbornoj listi. Što se njih tiče, imate takođe izjave o prihvatanju kandidature u skladu sa zakonom o izboru narodnih poslanika. Toliko od mene, otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu, a na glasanje stavljam predlog odluke o dodeli mandata narodnog poslanika radi popune upražnjenih poslaničkih mesta u Narodnoj skupštini. Ko je za ovakav predlog, neka podigne ruku. Hvala, protiv i uzdržanih nema. Konstatujem da su mandati dodeljeni. Čestitam poslanicima na izboru. Oni će svakako dobiti odgovarajuće uverenje o izboru za narodnog poslanika. Prelazimo na tačku 2 razno. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, samo jedna kratka informacija. Očekujemo da još narodni poslanika podnese ostavku, tako da očekujte sutra, otprilike u poslepodnevnim časovima, održavanje još jedne sednice Republičke izborne komisije radi popunjavanja upražnjenih poslaničkih mesta. Hvala vam na pažnji i vidimo se sutra. Hvala.